Nastavljamo našu današnju beogradsku priču i velika je čast kada glumac Beogradskog pozorišta, veliki naš glumac, dođe pravo sa probe koje je otprilike u toku da bi gostovao u emisiji. Onda je to velika čast, a svakako kada možemo i da se nadovežemo na priču prethodnog gosta, onda još je bolja situacija. Svetislav Bule Goncić sa nama danas u studiju emisije za Beograd i pričamo o Beogradu, o glumi i o nekim lepim vremenima nekad i sad. Dobrodošli. Hvala lepo, pozdrav svima. Hvala. Kako se osjećate? Ožalošćena porodica se sprema u Ateljeu 212. Pa jeste, evo, krenuli smo da čitamo i da onako ulazimo u komad na jedan vrlo interesantan i lep način, imajući u vidu i okolnosti u kojima živimo, tako da sada smo u nekoj fazi traženja te komunikacije između današnjeg vremena i tog komada. Nekako se čini da takva dela večno žive i da ovde se ništa ne menja u našem društvu. Pa dobro, od onda kad je pisan, kad je Nušić to napisao, bile su neke druge i ekonomske i političke i socijalne okolnosti i on je sigurno imao na umu neke druge odnose od onih koji su usledili, jel tako, naknadno i posle Drugog svetskog rata, a i danas. Tako da danas, znači, neminovna je neka distanca i neko iščitavanje na možda i drugi način, ali ono što jeste univerzalno, to je njegova namera da se suoči sa našim ozbiljnim ličnim manama i problemima. Pretpostavljam da očekujemo negde u narednoj sezoni premijeru, ovo su sada samo počeci. Da, koliko i ja razumem, trebalo bi da premijera bude u oktobru, krajem oktobru, u Ateljeu. Kada ste ulazili u studio ovde, onda smo se nadovezali na Batu Kovača i rekli ste, dragi Bata, puno imamo spona nekih zajedničkih priča. Pa, ja sam imao sreću da još tamo 70. godina kao dete upoznam manje više Batu, da ga upoznam, šta sam ja s 10 godina mogao, ali igrom slučaja sam učestvovao u jednom njenom, kao klinac, u jednom koncertu još u Domu omladine, to su, pazite, 70. godine. I kasnije smo kroz život, igrom slučaja, opet kažem, imao sam sreće da upoznam Batu i tako kroz život stalno na nekoliko projekata, pa je između ostalog Bata bio autor muzike za Živeti kao stanovno na svetu. Bata, pa evo, 1985. godine, jedna od najlepših pesama Zdravka Čolića, April Lube. Da, to smo malo i sad i slušali. To je fenomenalno. Večni hit. A kada uporedite Beograd nekad i Beograd sad, kako vam se to uopšte poređenje čini? Može li se porediti? Pa, na ličnom, subjektivnom planu, ja jedino... Kako god. Što sam stariji. Inače, nisam sklon da upoređujem vremena u tom smislu i da govorim i da mislim da je ovo bilo bolje ili lošije. To možda treba posmatrati nekom dužem vremenskom periodu. Mi živimo između, što reče da moji prijatelji, između ratova, pa nekako skupljamo mrvice nekog građanskog života između, pa koliko pokrpimo. Ali mislim da treba dati šansu, naravno, mladim ljudima koji smatraju da je ovo vreme njihovo i da bi naš zadatak negde bio u stvari da im na najbolji način pomognemo i ostavimo što bolje uslove. Kako vam se ti mladi ljudi danas čine? Vi ste generacija koja je završila fakultet u trenutku, zapravo stala na taj glumački put u trenutku kada je faktički krenuo rat, mislim, ovde u zemlji. Nešto ste malo počeli da gradite karijere, a onda vas je sve preseklo. Da li je njima sada možda još i teže ili ne? Pa dobro, to ne zavisi samo i od te okolnosti koja se nama dogodila, koja se dogodila otprilike 10 godina pošto smo stasali, da tako kažem, i uopšte kao generacija koja se nije samo bavila umetničkim zanimanjima, nego i pravnici, arhitekte i svi ostali, ajde da pomenem generaciju s kojom sam ja išao u gimnaziju, ili tako, smo svi negde bili presečeni, tako da bi nekakav logičan, da kažem, nastavak i redosled ideje iz 80-ih tada, koji je mogao da se razvija, evo sada ne znamo u kom pravcu, bio naglo presečen i zaustavljen. A onda su došle neke generacije koje tu vrstu iskustva 80-ih nisu imale, je li tako? Pa onda iz tog ugla to može se posmatra tako. Ali ja to dosta onako analitički gledam, nemam nameru da se svrstam ni na jednu ni na drugu stranu, u tom smislu ja kažem da je nešto dobro ili loše. Jer je zaista to pitanje, treba, mislim, zaista mislim da se treba prepustiti tom riziku i dozvoliti da stvari krenu nekim kreativnim tokom, pa makar to bilo i pogrešno.
A koliko im je, koliko uopšte umetnicima u ovom trenutku po vama teško da pronađu motiv za rad i nekako ističete u svojim intervjuima da motiv jedan umetnik uvek mora da pronađe i da ima, da ne sme da se nikada opravdava okolnostima? Pa slušajte, to je negde, ja pretpostavljam, i suština bilo kog zanata, kad tako lepo o ovome pričamo, koje bilo koga ko želi da ima neku kreativnu notu u svom poslu. Dakle, ako ću da isto stalno radim, onda tu nema kreativnosti, ali ako makar malo čovek pronađe nekih novih motiva u onome što radi, onda to može. To je ta neizvesnost koja je svojstvena. Znači, pristati na to da čovek može da napravi grešku u onome što radi. Inače, ne bi bilo živo. Tako da, ja mislim oko te motivacije da je svako vreme, da nema idealnog vremena. Nikad nije bilo, recimo, da mi treba neki ideal kako bi bilo da je sve sređeno. Pa nikad nije bilo sređeno za ovih nekoliko hiljada i više godina unazad. Pa onda, ne znam zašto bi to očekivali danas, ali mislim, upravo to, ta neka gene, imamo pa neku širu motivaciju, pa onda na ličnom planu. Nije lako, ajde sada da se suočimo s ovim što je realno, pogotovo danas, da ne govorimo o ekonomskoj situaciji, ali mislim, kad bi ti neko, recimo, sada dao ovakav projekat katastrofalnih razmera, kako bih rekao, da kao projekat da ti ga da, kaže, ajde sredi ovo, pa ko će to da sredi? To su ozbiljne, nažalost, prirodne katastrofe koje će nam potrošiti ono malo što smo imali, ali s tim se suočavamo i moramo, mora čovek, šta ćemo, pa šta da radimo, moramo da idemo dalje. To je život, da. Kad smo kod okolnosti u kojima živimo, vezani smo vremenom 16:55 da čujemo najnovije vesti, a nakon toga nastavljamo našu današnju priču, najnovije vesti. Nakon najnovijih vesti vraćamo se u studiju emisije za Beograd i pričamo neke lepe beogradske priče i pokušavamo da život vidimo iz što boljeg ugla. Svetislav Bule Goncić, naš gost, i moje naredne pitanje zapravo vezano je za predstavu koja sada već koliko, 24-25 godina se igra, Neki to vole vruće. A da, 24, evo u 25. smo. Igru, pa preko 400 izvođenja imamo. Što se desi pa jedna predstava toliko dugo traje? Pa izgleda, prvo desi se jedna Soja Jovanović, to je veliko ime, imali smo sreću svi u pozorištu da sarađujemo na nekoliko i više projekata sa Sojom, i u stvari eto to se desi, da jedno veliko dete drugoj dečici pokaže i uputi ih u igru, i mislim da ta lepa zaigranost koju mi imamo i jedno dobro raspoloženje zajedno sa publikom čini eto tih 25 godina zajedničkog igranja i života. Koliko je ovaj Beograd bio inspiracija za ovaj grad u kome živite, inspiracija za vaš život, za vaš rad? Ili bilo trenutaka kada ste razmišljali da ga napustite? Pa šta znam, ne u nekom pravom smislu. Ja više bih volao da napustim, da idem da vozim motor, na primjer, neko duže vreme nego... Ali ne nešto da sad, da to ima neki fatalan prizvuk i da je to kao moja poslednja nekakva odluka. Mislim, šta znam, možda ekonomske okolnosti ili eto te neke okolnosti bi nešto drugačije učinile, ali ja bi i dalje bio isti, pretpostavljam ja, i onda to sad nekako kakve veze ima da živiš onda. Ali ne bih se menjao baš. Je li vam motor i taj hobi koji gajite daje tu potpunu slobodu koju često ljudi traže, pogotovo umetnici? Pa dobro, ne znam, nisam, ne sad zaista nisam to vezivao na taj način, niti je to imalo neku simboličku notu u tom smislu. Motor je doživljaj za sebe i svi koji voze znaju, vozimo se zbog vožnje, ne znam kako bih rekao, sam taj, tu je doživljaj i sad sve ono što uz to ide, Tako da nikad nisam to prelamao na neki drugi način, osim što recimo ajde posle izvesnog vremena se skupe neke uspomene i neko dobro osjećanje, pa da li se vozi čovjek sam ili u grupi ili već gde. Ali ja vozim nekako motor, moj otac se nije plašio valjda te 75. negde da mi kupi onaj Pony Express, pa je tako počelo to, mislim, tako smo svi počeli manje više. E sad to se razvijalo, išlo i tako dalje. I nekako, sad to ne znam, ne bih znao da odgovorim, ali moguće da se u tom pitanju i krije odgovor.
A gluma i igra, zapravo od malih nogu ste u grupi Bate Miladinovića krenuli ovim putem glume i nekako danas kada se osvrnete unazad, je li zaista gluma za vas igra i dalje? Pa, ne bi bilo dobro da nije. Ako zaboravimo da se igramo, a opet kažem, to nema veze samo s našim poslom. Ako zaboravimo da se igramo, onda postajemo nekakvi dostojanstveni i već ne znam kako bih to nazvao. Mislim da svako treba da održi to dete u sebi, taj jedan deo koji će znati ostaviti da se igra. Ne mislim da to treba da bude bezbrižna igra, bez obzira na okolnosti. Mi sad živimo, pomenuli smo i ove tragične okolnosti, teške zaista u kojima se nalazimo, ali to jeste kreativna iskra. A bez tog zaigranog deteta čovjek teško može da se izbori sa svim problemima. Tako da mislim, eto sad tu bi se negde krio i taj odgovor. Mislim da bez deteta u sebi nema ni života. Za kraj ovog razgovora, šta je ono što biste u Beogradu promenili? Šta je ono što vam se ne dopada u Beogradu? I jao! Dugo će trajati. Ne, saobraćaj. Treba da vodimo računa jedni od drugima, da budemo manje nervozni. Jako je napeto, gust je saobraćaj, motora ima sve više i bit će ih sve više. I to je normalan razvoj. Mislim da razne strukture pokreću razne akcije na temu bezbednosti u saobraćaju i kod dece i kod odraslih. Ja, pošto vozim motor, zaista znam tu priču, ali nije sad u pitanju, nisu samo motori, dakle, u pitanju je generalno saobraćaj koji ima svoje pravila. Dakle, ako smo se dogovorili da nešto znači, određena boja znači nešto, ne mora da se spusti betonski zid da bismo utvrdili da je crveno. Znači, to je stvar dogovora, kao što je i vožnja, procena situacije. Prema tome, hajde da malo tu te svesti. Eto, to bih menjao nekako svest o saobraćaju, ako tako to možemo da nazovemo. Hvala vam puno na neizdvojenom vremenu i gostovanju emisiji za Beograd. Hvala na pozivu. Mi ćemo u narednih nekoliko minuta pogledati takođe kako su se glumci odazvali humanitarnom pozivu. Predstava Peve Brate u petak veliku količinu novca skupila, a takođe je Telje 212, čiji je stalni član, naš prethodni gost, je značajan udeo u humanitarnom radu uzela u ovoj teškoj situaciji.